Hoćeš da ti poklonim jednu? Hoću. Hoćeš? Hoću. Ako hoćeš, ja mogu da ti dam. Dobro. A što si ti meni sad prišao opet? A znači hoćeš da kažeš da sam ja tebi prišao? Da. A što mi je malo prije dobacuješ, šta mi je? A dobacujem ti, dobacuješ i ti meni. No stop mi dobacuješ, ja. No stop me tu prozivaš nešto. Sve sam razdjelila, jede makarone. Zato sam sve razdjela i jede makarone. I kako, i šta sad na kraju, kakva je situacija? Nikakva. Znači... A? Nemoj zabavati. Šta jeste stavili, a? Šta? Pričite. Slušaj ovo. Ma ne priča ništa. Reci mi šta je bilo. Za nešto totalno drugo. Za... Jo. Šta? Ne znam ništa, nisam razumio. Slušaj sad. Sad ću ti... Šta sad? Znači... Na šta je? Na šta je? Neću da budem u ovome... U ovoj ludnici. Znači ti ovako, mogu li da ti postavim jedno pitanje? To je ona ludnica što smo ja i ti sami pričali. Mogu li da ti postavim jedno pitanje? Kad sam išla tamo kad sam plakala. Mogu li da ti postavim? Neću da budem u tome tu. Mogu li da ti postavim? Znači ti ili ćeš... Ne mogu ti sad reći. Znam. Evo sad. Znam što sam ti rekao. Evo nećeš biti. Evo, ajde. I šta ako nećeš biti u tome? Šta se... Baci. Rekao sam ti. Šta... Znači, šta ako nećeš biti u tome? Jel mi možemo normalno da trojka, razumiješ, nego samo mi da se družimo. Da. A šta ako ja to ispunim? Ako ispuniš, šta kad ti čast? Evo je. A čekaj, jesi ti spreman to ispuniti? Čuš, jesam spreman ispuniti. Pa jesi li? Ti si sad rekao da si došao ovdje 10 mjeseci, da jebavaš, prdaš i to. Neću da je. Zašto bi ti radio onda to radi mene? Znači da ti gubiš tu svoju priču, kontaš. A s tobom nemam priču, ovamo bi mogao da imam i to ću da kažem. Ne, ne, ti vam se sprdaš, a ja ne dozvoljavam da se sprdaš. Da. Sataš. Da li si ti spreman prestati se sprdati? Na taj način ovaj koji radiš. Treba će mi 1-2 sata da o tome razmislim i onda posle da definitivno... Da mi odgovoriš, je? Da. Je li to pošteno? Naravno da jesi. Da sjednem da razmislim ovo. Razmisli ako hoćeš 2 dana. 2 dana, jel? E. Jer ja neću da budem u tome. Meni ja nisam psihički dobro da se ja ovdje svađam za stolom i... Kontaš? Sada to što ti hoću reći, da ti ne govorim. Ma svačam. Nemoj ti meni ma svačam, to tvoje ironično. Nije ironično. Šta je bilo sad? Pa nešto. Okej, izmiči se. Hajde sad malo vidiš da se dešava. Ćemo da legnemo malo ovdje da spavamo. Hajde. Hajde. Šta je jao? Šta je jao? Još šta ti radiš? Definitivno sam shvatio da se ova djevojka sa mnom sprda. A i sad je krivo, ja? I ne krivo, nego ću definitivno da ja popričam sa njom. A idi odmah, popričaj pa se opet vrati. Ne, životem da joj kažem da bi sad definitivno trebali bi da nemamo ni zjebanca. A zašto krivo ti što se sprda? Ne, bre, ajde, bogatić, da ću i krivo mi što se sprda. Ne, interesuje me da li se sprda, ali malo mi je onako... Sad ću porazgovarati sa njom. Sad si se digao i rekao si da... Sad ću porazgovarati sa njom. Ejte, budi tu pa ćemo... Nismo. Čekaj, to znači da kad uđe jedno drug, da mi propijemo kapu. Da, bit će to 4 realitija.
Samo ako bude znala da se ponaša. Ako ne bude znala da se ponaša... Pa ne možeš ti ni na, o, sa ovo stra, i sa ove strane samo da, i sa one. Samo moram da... Ide, popriča sad, čeka. Samo da im gdje je ta djevojka.